3. aprila građani Srbije glasaće na parlamentarnim, predsjedničkim, ali i beogradskim izborima. U trci je 8 predsjedničkih kandidata. Jedan od njih je i naš gost ovoga jutra, Miša Vacić, predsjednički kandidat Srpske desnice. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Gospodine Vaciću, pričat ćemo naravno i o vašem programu, ali ajde da krenemo prvo od predaje izborne liste. Došli ste u sedište RIK-a sa crnim blindiranim džipom sa ruskim tablicama. Je li to vaš džip? Nije moj džip, to je džip od mog prijatelja, tačnije od pristalice srpskog nacionalizma koji podržava moju kandidaturu. Šta ste vi time hteli da pokažete? Ja vozim vozilo s kojim sam došao ovde kod vas, Škodu, tako da... Dobro. A šta ste hteli da pokažem i da poručim sa ruskim tablicama? Nisam ni znao da je blindiran, to su novinari već tu noć odmah iskopali, našli su fotografiju. Pa nisu iskopali, vi ste, kažem, došli, mislim, snimili su vas, nije to moralo da se kopa. Da li je blindirano vozilo? Ne znam koliko. Jeste, ali... Ja stvarno ne ulazim u to da li je neki auto blindiran ili nije blindiran. Auto je imao ruske table i zato sam odabrao da izađem iz njega i zato što sam hteo da pošaljem poruku solidarnosti bratskom ruskom narodu. Za šta poruku solidarnosti? Za mir, za uspostavljanje konačnog mira, za okončanje građanskog rata koji traje već punih 8 godina. U prethodnih 8 godina je ubijeno više od 15.000 civila ruskog porekla ili ruskojezičnih Ukrajinaca od strane profašističke vlasti u Kijevu. I Vladimir Putin je pokrenuo specijalnu operaciju za denacifikaciju i demilitarizaciju Ukrajine. Je li ovo rat i napad na Ukrajinu ili specijalna operacija? Ovo je specijalna operacija da se uspostavi mir. Iako gine na stotine ljudi dnevno. Pa kako se može, inače, pa mislite da nije ginulo na stotine ljudi dnevno. Do sada u Ukrajini? Pa nije. A kako je onda umrlo? Kako je onda ubijeno 15.000? Odakle vam podatak da je ubijeno 15.000? Ali to je proveren podatak? Pa da, proverite. Odakle vam podatak? To je podatak koji je rekao Vladimir Putin. To je podatak koji je opšte javno dostupan svakome. Vi njemu verujete kada on kaže šta kaže Putin, to je? Pa postoji Aleja Anđela u gradu Donjeck. To je glavni grad Donjecke Narodne Republike, gde se nalazi od dece... Tačan broj je 549 malih anđela koje su ukrajinske vlasti ubile. Ta deca su ukrajinski bili državljani. To su obična deca. Mislim da deca nikome nikad ne mogu biti kriva. A ona su bila kriva samo zato što govore ruskim jezikom. Najmanje što sam mogao kao srpski nacionalista da uradim kao pripadnik naroda čiju su decu ubijali i u Jasenovcu i na Kosovu i Metohiji i u Bosni i Hercegovini. I posle tog Jasenovca koji se desio pre 70 godina, ponovo su nam decu ubijali u Ukrajini 90-ih, da pružim solidarnost i podršku miru time što sam došao sa džipom koji je imao ruske table, koji je na haubi imao rusko Z. Ali vi kao da se kandidujete rusko Z koji koriste tenkovi u ratu. U ratu da uspostave mir. Neko ko žele bude predsednik. Da li mislite da se mir može uspostaviti na drugi način, osim time da neko ko vrši granatiranje vaših kuća neće da prestane, znači morate ga onda onesposobiti da to može da radi. Pa nisu Ukrajinci napadali Ruse, nego što se dešavalo, dešavalo se na njihovoj teritoriji, na teritoriji Ukrajine, koja je nezavisna država, koja nije u Sovjetskom savjezu 30 godina i više. Pa Sovjetski savjez ne postoji, zato nije u Sovjetskom savjezu. Pa dobro, ali kažete nisu napadali Ruse, nego koga su napadali? Ne, ako i jesu, dakle, da li vi podržavate rat? Znači, mislite da ima pravo jedan režim da ubija narod? Pa naravno da ne, pa nemojte to da Ruse, nego koga su napadali? Ne, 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 vi podržavate agresiju jedne države na drugu. A ja nisam rekao da iko ima pravo da ikoga ubija. Kao što su Ustaše napadali Srbe u Hrvatskoj, to što neki narod zbog pogrešnih komunističkih odluka živi na teritoriji druge države, to ne znači da iko ima pravo da ih ubija. To što su Rusi u Donbasu, zašto je Donbas deo Ukrajine, zašto je Krajina deo Republike Hrvatske, Dalmacija, Slavonija su izvorno srpske zemlje, kao što je Donbas izvorno ruska zemlja. Grad Harkov, grad Odesu je osnovala ruska carica. Ne pitamo se više za to, ajde da se vratimo ovdje. Pa dobro, vrlo je bitno. Znači, vi smatrate da je sasvim normalno? Ne, ja pričam o Slavoniji i Dalmaciji kao srpskim zemljama. E, to vas i pitam. Ja
Pa niste me to pitali. Ja kažem da niko ne može da ubija nikoga i ne može se početi sa praćenjem rata nakon 8 godina da traje rat i sad jedna strana konačno počne da se brani i vi kažete to je agresija. Da li je bila agresija... 8 godina traje rat u Ukrajini, to ne mogu govoriti. Pa ne govorim ja, to je činjenica. To je Putin rekao. Dobro. Nije Putin rekao, Filipe, zaista ja sam šokiran. Opet će završiti na mimovima, što ti ja ne želim, ali moraš da se informišeš. To je sastavni deo posla, a ako od ja često što se mimova završim... tiče, to ćemo tek da pričamo posle. To naravno, ne, suština je... Vi možda ne bi trebalo komentarišati. Ne, ja baš treba da komentarišem, od mene možeš puno da naučiš, pogotovo stvari vezano za istoriju. Pa, na primjer, evo, naučio si sada da je rat u Ukrajini počeo 2014. Znači, nakon Majdana, nakon državnog udara... To kaže Miša Vacić, istoričar. Da, to kaže Miša Vacić i to kaže svako ko iole prati geopolitiku. A, dobro. Filip Đukanović kaže da je rat počeo kada? Pre 33 dana. Pre 33 dana. Da, vi to zovete, kako rekao ste, mirovna operacija. Ne, specijalna operacija za denacifikaciju i demilitarizaciju. Znaš šta znači denacifikacija? Znamo šta. Da se suzbije, pa ne, a šta znači? Trošite svoje vreme, gospodine Vaciću, na Rusiju. Pričali smo o tome poslednjih mjesec dana i više. Ali da se vratimo programu Srpske desne. U programu ja sam kandidat Grupe građana Srpski patriota Miša Vacić, zato što je iza moje kandidature stao mnogo veći broj udruženja nego samo stranka Srpska desnica. Stale su i razne veteranske grupacije, udruženja boraca, pokreti studenata, tako da možemo pričati i o pokretu Srpske desnice. U programu piše da je jedna od osnovnih odrednica tradicionalizam. Šta to tačno podrazumeva? Znači, ja sam ovdje došao da vam objasnim kada je počeo rat, šta znači tradicionalizam. Ne znate šta znači zaštita identiteta. Šta bi bili vaši prioriteti ukoliko pobedite i postanete predsjednik Srbije? Koliko imate tih prioriteta ukupno? 4 su prioriteti. A postoji mnogo više još stvari kojima ćete baviti. Ne, ne, dajte ovo 4, nemamo sad vremena. To je... Dobro, drago mi je da konačno možemo pređemo na stvar koja je suštinska, a to je program moje kandidature. Pomoć višedetnim porodicama i srpskim majkama sistemski da se ohrabre i da im se pomogne da lakše se odluče za rađanje dece. Pomoć srpskim poljoprivrednicima i malim i srednjim preduzetnicima. Pomoć i ostvarenje veća prava za srpske ratne veterane i za borce. I sistemski pristup vraćanju borbenog duha, obavezno služenje vojnog roka, naoružavanje još veće i podizanje statusa pripadnika snaga bezbednosti i BIA, i MUPA, i Vojske Srbije, da im plate budu veće, da im oprema bude bolja. A ono 4 postulata? Koje su to 4 postulata koje ste vi izdali? To su 4 moja prioriteta. Ne, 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 u jednoj reči 4 postulata. Kako misliš u jednoj reči? Mislim ovako, tradicionalizam, rodoljublje, zdravo društvo, sabornost, evroazijske integracije. To vas pitam. Moj prioritet u mojoj kandidaturi je da pomognem radniku, seljaku, srpskim majkama, višedetnim porodicama, srpskim vojnicima i ratnim vojnim veteranima. Odakle ćete naći novac da im pomognete? Odakle vi nalazite novac za teretanu? Ja, od plate svoje. Pa ja ću naći od budžeta Srbije. Od budžeta Srbije, a kako ćete da punite taj budžet Srbije? Tako što ćete svi plaćati porez. Dobro, plaćamo ga i sada. Pa dobro, jer mislite da trenutno nema para u kasi Srbije. Ne, ne znam, ja vas pitam. Pa naravno da ima. Vi ste političar, vaša da se bavite. Jeste. Biće još više. Kako? Tako je. Tako što se neće trošiti na stvari koje su potpuno nepotrebne, kao što je finansiranje prozapadnih medija, kao što je finansiranje nevladinih organizacija, kao što je finansiranje... Ko finansira prozapadne medije i koje? I kako to izgleda? Pa, verovatno, baba Simana. Naš baba Simanu. Ne, ali ću vas zamoriti da mi odgovorite konkretno na pitanje. Dakle, rekli ste da se iz budžeta finansiraju prozapadni mediji. I kako me onda pitaš? Evo, pitam vas, koji prozapadni mediji se finansiraju i kako iz budžeta? Ti si mene pitao ko finansira. Jeste, vi kažete iz budžeta se finansiraju. Svako ministarstvo. Šta? Kako? Koje medije? Raspiše konkurs. Dobro. Šta ko je? Zašto? Danas, Nedeljnik, Vreme, sve medije koji se ponašaju tako da svojim pisanjem urušavaju našu državu. Pa to vi mislite, neko će reći da su to slobodni mediji Danas, Blic, Informer, koga god hoćete. Da, neko misli da je Jasenovac bio sabirni radni logor, a suštinski je bio sistematski logor za istrebljenje srpskog naroda i stvar mišljenja je, mislim, svako ima mišljenje, kao što svako ima
nešto drugo, ali to ne znači da je to ispravno. Dobro, šta biste vi uradili onda sa tim medijima čije vam se pisanje ne dopada? Ne bih finansirao. Znači, da sam predsednik, to jest kad budem bio predsednik Republike Srbije, neću ih više finansirati. Iako oni pobede na konkursu koji bi trebalo da bude sačinjen od nezavisne komisije. Pa nezavisna komisija neće dozvoliti da antisrpski mediji mogu da pobede. Čekajte, ako je nezavisna komisija, kako vi možete da znate šta će dozvoliti ili šta neće? Zato što nije normalno da neko koji ima politiku koja promoviše nezavisno Kosovo, koje nije nezavisno, koje je sastavni deo i neotuđivi deo Republike Srbije, da neko ko ima svoju uređivačku politiku da govori da je u Srebrenici bio genocid, da neko ko ima razne druge budalaštine, poput toga da je rat počeo pre 30 dana, a ne pre 8 godina u Ukrajini, znači to ne može. S Evropskom unijom, gospodine Vaciću. Ja s njima ne bi ništa. Ne biste ništa. Pa, ali znate koliko firmi i koliko radnika zapošljavaju u zemlju čiji želite da budete predsjednik firme iz Evropske unije? Dobro. Jel znate? Pa, verujem da je reč oko 20.000 građana. Rekli ste mi sada da 20.000 građana se finansira i radi u fabrikama Evropske unije. Ne finansira i radi. Radi u fabrikama Evropske unije. Već zapošljavaju. Pa nego koliko građana? Stotine hiljada su. Stotine hiljada. Gospodine Vaciću, prema zvaničnim podacima države koju želite da vodite i u čiji se budžet razumete, bar ste tako malo pre rekli, preko 3,5 milijarde direktnih stranih investicija stiglo je iz zemalja Evropske unije prošle godine. A da li znate da je šteta koju je NATO pakt načinio Srbiji u iznosu od 100 milijardi dolara? Znači, 3,5 milijarde su nam doneli. Mi ne pričamo sad o tome. 3,5 milijarde su doneli direktne investicije. 20.000 ljudi može da radi. Dakle, što sad okrećete temu? Dakle, ja vas pitam šta biste vi uradili? Zato što mi je totalno nebitan broj koji radi. Kako vam je nebitan broj ljudi? Pa kako rade? Rade u pelenama. Stotine hiljada ljudi radi u fabrikama iz Evropske unije. Dobro. Razumete. I dakle, primaju plate, hrane svoje porodice. I vi sada meni kažete da vas to ne zanime. Mislite da ne mogu da rade u srpskim firmama. Dobro, kako? Mislite da Srbi ne umeju da proizvode. Kako? Šta biste? Pa izamerite mene pa ćete da vidite kako. Ne, pa recite nam kako biste da bi neko možda glasao za vas. Pa ja sebi kažem da je počeo rat pre 8 godina. Dobro, ja vama kažem da je počeo rat pre 8 godina. Ti kažeš da li ti veruješ Putinu. Pa ne moram verujem Putinu, ne moram verujem nikome. Ja vidim kada su pale prve granate na Donjecka. Na Lugansku. I padale su 8 godina besprestano. Pa šta bi ostalo Donjecka i Luganska? Ja sam u šoku da si novinar koji ne zna... Šta bi ostalo Donjecka i Luganska da su 8 godina padale granate besprestano, kako kažete? Ali bi ostalo išta? Ja sam u šoku, znači ti si novinar koji ne zna... Vi ste novinar. Pa zato što je nemoguće da ne znaš. Ajde da se mi vratimo na Evropsku uniju, da mi pustimo Donjecka, jer niti ste kandidat u Rusiji, mada biste voleli, niti ste kandidat u Ukrajini, nego u Srbiji. Ne, ja bih voleo da sam u Srbiji, samo inače i ta oblast. Pa ne, nego u Srbiji, pa sa firmama koje su došle iz Evropske unije i sa njihovim novcama. Ja vas pitam šta je alternativa, objasnite. Alternativa je srpska proizvodnja, srpska privreda, da Srbi proizvode, da Srbi kupuju od Srba. Nije alternativa nikako da budemo ničiji pokusni kunjići, da budemo robovi, da budemo u dužničkom ropstvu. Možda vi imate neki drugi pogled na stvari, što ja ostavljam vama kao pravo da možete da imate, naravno, ali ja dobro u svom programu... Dobro da nećete to da uskraćujete kao ove nezavisne komisije za financiranje. Kako ja? Jesam ja rekao ću uskratiti nezavisnu komisiju? Rekli ja samo da kažem... Ne mogu oni da daju pare kako oni hoće. Ne mogu da daju pare nekome ko izdaje zemlju. Nezavisna komisija jeste. Zavisni od Miše Vacića, predsjednika. Ne, nego od Ustava Republike Srbije. Dobro, jer ako Ustav, u kome piše da je Kosovo Srbija. Dobro. I ne može mediji koji tvrdi da je Kosovo nezavisno, jer je to notorna laž, da dobije pare od države Srbije. Ne može mediji koji kaže da je u Srebrenici izvršen genocid, jer je to isto laž, da dobije pare od države Srbije. Ali, gospodine Vasiću, šta biste vi rekli Aljbinu Kurtiju da ste sada na mesto Aleksandra Vučića? Mogu ja da vam odgovorim na bilo koje od pitanja? Samo moment, evo, prvo da se vratimo na to Kosovo. Dakle, šta biste rekli Aljbinu Kurtiju da ste sada Aleksandar Vučić? Aljbin Kurti kaže, Srbi sa Kosova ne mogu da glasaju, mogu ako hoće da glasaju u Raškoj, Novom Pazaru. Vi kažete, Kosovo je Srbija, šta biste rekli Kurtiju? Kako biste vi ubedili Kurtija da Srbi na Kosovu mogu da glasaju? Kurti se ponaša tako od samog početka. On ne želi pregovore. On je čovek iza kojeg stoji Zapad najjasnije i on je samo šta biste vi, kako biste ga vi ubedili? Zapadne antisrpske politike. U redu, kako biste vi njega ubedili da on da Srbima na Kosovu pravo? Na vrlo jedan jasan način bi ga ubedio, što je vrlo specifična stvar, znači nemoj da sumnjaš da bi te kako dozvolio održavanje izbora. Niko ne može da uskraćuje demokratsko pravo građanima Srbije da se u Srbiji... Molim vas za konkretan odgovor. Kako biste Kurti ubedili da pusti Srbe na Kosovu da glasaju? Isto kako sam
uspeo da se kandidujem za izbore, isto kako je uzmem ovu čašu vode da popijem. Dobro, pošto ste popili... Znači, konkretnim delom. Kako? Konkretnim delom. Dajte mi, molim vas, konkretan primjer. To nije isto kao i popiti čašu vode. Nemojte da banalizujete. Ako što bi uradio sve što je neophodno. Šta? Ja vas pitam. Evo, izvolite, recite. Ti me pitaš, a ne znaš da... Ne, ja vas pitam. Ajde, da odgovorimo konkretno na pitanje, jer zaista trošite svoje vreme. A šta želite da... Kako biste uvedeli Kurtija da glasa na... Na najbolji mogući način. Pa koji je to način? Da li bi to bilo diplomatskim putem? Diplomatskim putem sa teroristom. A šta biste vi radili? Zaista, nemojte da ste smešni. Šta biste vi radili? Uradio bi sve što je neophodno. Šta? Četvrti put vas pitam. I nećemo otići dalje dok mi ne odgovorite konkretno. A trošite svoje dragocjeno vreme. Održali bi se izbori na svaki mogući način. Znači, šta vam nije jasno šta to znači? Nije mi jasno šta to znači. Pa dobro, meni je zaista žao što te ne može da se glasa, šta vi radite? Pa ja organizujem izbore. I šta ćemo onda? Kako organizujete izbore? Pa kako se organizuju izbori? Pa evo, kako ih organizujete na Kosovu kad kosovski premijer kaže nema ovde glasanja? To je kosovski premijer za tebe. Za mene je predstavnik privremenih institucija, tako je, Južne Srpske pokrajine. I dobro, kako biste tog predsednika privremenih institucija Južne Srpske pokrajine, koji Srbima na Kosovu, koji je deo Srbije, zabrani da glasaju i oni dole nemaju sada pravo glasa? Zaštitio bi Srbe da mogu da glasaju. Ja vas sad pitam opet kako. Pa kako se štite Srbije? Pa evo, recite vi meni, vi ste kandidat za predsednika, nisam ja. Pa ja vam kažem, tako što bi zaštitio Srbe, organizovao bi glasanje, ne bi se povukao pred njim i... Na koji način, ako oni kažu ne može, šta? Ja kažem može. Kako? A kako će onda spreći? I vi uđite na teritoriju Kosova, neće prvo možda da vas puste. Pa ne bih ih upitao. Dobro, i oni vas vrate. Meni je inače zabranjen tamo ulazak i ja uđem. Kako uđete? Pa evo, recite li meni kako uđete. A tako što uđem, znači tako što nije svet tako kako ga ti zamišljaš. Ne, ja pitam kako uđete na Kosovo i tako mi odgovorite. Dakle, kako vi uđete na Kosovo? Kako sam ušao kod vas u studio? Najnormalnije, ali vam ovdje nije bio zabranjen ulazak, nego ste bili pozvani. Kako uđete na Kosovo? Ja sam pozvan na Kosovo i Metohiju da uđem od strane mog naroda i uđem. Jer me ne interesuje zabrana privremenih... Kako pređete tu administrativnu liniju. Ajde, konkretno mi odgovorite. Dođete kolima do administrativne linije i gde ćete onda? Pa pređem s druge strane. A kako ako kažu ne može? Pa ne dođem na prolaz, znači pređem administrativnu liniju, pređem preko alternativnih puteva. Što su šta? Što su putevi koji su napravili srpski preduzetnici da mogu svoju robu da uvode na Kosovo i Metohiju bez da ih šiptarski carinici ometaju. Jel vi to propagirate šverc sad javno na televiziji? Zašto je to šverc? Pa zato što ako mi kažete da ne idu zvaničnim putevima nego nezvaničnim putevima, šta onda to? Što je administrativna linija samo dozvoljeno da se pređe na putnom pravcu gde se nalazi šiptarski carinik? Mhm. Administrativnu liniju Srbin može da pređe bilo gde. Kakve veze ima? Mi ne priznajemo, to za nas nije granica. Da li granicu između opštine Zemun i Novi Beograd mogu samo da pređem na autoputu ili mogu da pređem i pored toga na bilo kom zemljenom putu? To je isti primjer. Za mene je to apsolutno isti. Jer prelazak iz Raške u Leposavić je prelazak iz jedne srpske opštine u drugu srpsku opštinu. Možda je za vas u vašoj glavi to prelazak iz Republike Srbije u Republiku Kosovo. Pustite vi moju glavu, ja nisam kandidat za predsednika. Pa ja kao kandidat za predsednika kažem da me ne interesuje uopšte ni stav koji imate vi, da su administrativni prelazi. Kurtija, kako biste vi uspeli ono što... Nema šta da ubeđujem Kurtija, održao bi izbore. Održao bi izbore. Ako kaže ne može. Nemate odgovor. Imam odgovor, kako nemamo? Nisu mi dali odgovor, pet puta sam vas pitao. Zašto ja treba držim Kurtija za ruku da bi organizovao izbore? Ja ne znam, ja vas pitan kako. Najnormalnije je kako se organizuju izbore. Dobro. Dobro, a kako bi me on sprečio, ajde? Ja to stvarno ne znam. Ja sam vas prvo pitao. Ja vam kažem da bi se održali izbori. Dobro, znamo šta se sve dešava. A šta bi, on bi poslao Rosu i? Koliko je dole tenzija. I šta biste vi onda ratovali sa Rosom i sa NATO-om? Pa nego reći to treba da se povlačimo. Pa kojim NATO-om? Kosovo čuva NATO, ali vi to znate, gospodine Vaciću. Kosovo čuva NATO. Ili to nije tačno? Ljudi koji žive dole, verovatno je njima najmanje do tenzije koju bi to prouzrokovalo. A da, to znate jer sigurno ste svaki dan na Kosovo i Metohiji. Pa često smo na Kosovo i Metohiji, to da. Da. S tim što ja ne ulazim alternativnim pravcima. Pa zato što ti šiptarima dobrodošao. Molim? Ti si šiptarima dobrodošao. Što sam još šiptarima dobrodošao? Zašto i nisu zabranili ulazak? Što da mi zabranili ulazak? Kako nisu zabranili? Zabranili su vama i još to na četvoro ljudi. Šta znači ti si šiptarima dobrodošao? Meni je čast što su mi zabranili.
to govori... Vidim da vam je čas što su vam zabranili, pa onda ulazite alternativnim pravcima i ne date mi konkretan odgovor na pitanje kako biste naše ljude koji dole žive u teškim uslovima, kako biste im obezbedili pravo. Zaštitio bi njihovo demokratsko pravo da se održe izbore. Niste odgovorili kako. Ajmo dalje. Ok, završili smo. Ajmo dalje. Kako biste vodili regionalnu politiku, smijem li to da vas pitam? Vi smete sve mene da pitate. Da li biste prekinuli komunikaciju sa Briselom? To je potpuno jasno da biste prekinuli pregovore ili možda ne biste. Sa Briselom po pitanju Kosova i Metohije? Da. Kosovo je prekinulo. Šiptarska strana ne želi da pregovara. Šta imamo mi tu da prekidamo dalje? Regionalna politika... Ja bi samo bio dosledan u tome da se ispune i sa njihove strane koje su oni do sada ignorisali stavke briselskog sporazuma. Jer samo smo mi ispunjavali. Znači, ja sam protiv daljeg poštovanja briselskog sporazuma jednostrano. Da smo napravili gledanost. Jesmo, odlično gledanost. Drago mi je zbog vas. Vidjet ćemo 3. aprila šta ste napravili i koliko ljudi vam je dalo podršku. To vam je mnogo važnije nego moja gledanost. Za to nemojte da brinete. To je bar konstantno, ako ništa drugo. Ja 3. aprila ću biti jedno od najvećih iznenađenja, zato što upravo ljudima muka od te lažne politike da se svi pozivaju samo mir, mir, mir i mir, mir, mir. Ja kažem dostojanstvo, doslednost, ponost, bunt, prkos, pa po svaku cenu. Da li vi želite da po cenu mira trpite da vas neko maltretira, da vas neko ugnjetava, da vas neko tlači? Ja ne želim. I verujem da postoji dovoljan procenat građana. Samo ne dajte konkretan odgovor kako ćete to da sprovedete u delu. 17. put vas to pitam. A možda 2759. put da me pitaš ako ti kažem da bi održao izbore. Šta kako? Znači treba da ti crtam. Ja pitam kako. Moje pitanje je kako. Pa moj odgovor je da bi održao. Nacrtat ću ti, ali to će bude tajna operacija. Što? Zato što nema potrebe da se otkriva šiptarima kako bi mi održali izbore. Ja, gospodine Vaciću, dobro. Ajde da zakažem sam ja. Dobro, a šta želiš da kažem rat? Vi da vičete mir, ja da kažem rat. Vi da vičete mir, ja da kažem rat. Ja kažem, ne, ja kažem održali bi se izbori na Kosovu i Metohiji. Ne bih želao rata po najmanje ljudi koji žive dole. I znači, zato ne treba da glasuje, jer tako? Ko je rekao da treba da glasaju svako? Ja kažem da bi održao izbore. I niko to nije usporio tu... Dao sam vam da mi nacrtate što niste uspjeli. Šta nisam uspjela? Papire, pošto nećete nacrtate, čemska mi treba. Hvala lepo. Ajte, vaši predizborni spotovi su da nacrtate. Da nacrtam kako bi održao izbore. Ajde, vi nacrtajte kako će spreči. Vi ste to htjeli. Ja da crtam, pa nismo mi kandidati za predsjednika. Znači, kandidat za predsjednika treba da crta kako bi Kurti sprečio izbore. Verujete Kurtiju da on može da spreči održavanje izbora. Vi znate šta je meni potrebno. Iz najbolje namere govorim. Bolje da iskoristite ovo vrijeme. Vaše predizborni spotovi su zanimljivi. U jednom proterujete američkog ambasadora, u drugom se neposredno... A što me pitate kako ga proterujem, a? Pa ne, zato što imate pitanja koja su stvarno neverovatna. Kako bi održao izbore? Kako bi ja omogućio da se održe izbore? I vi ni na jedno to pitanje odgovor ne imate, gospodine. Pa ja kažem održao. Evo, ja vam dao i da crtate i pantomimom i mimikom. Ništa rekli niste. Pa ja nisam... Ja nisam umetnik da bi crtao stvarno... Što ste onda to predložili? To što ti kažem, ako ti nije jasno kako bi održao, mogu ja ti nacrtati. Nije, to što niste odgovorili, nacrtajte, ne znate ni da nacrtate, ni da odgovorite. Izvini, Marijana, završi. Dobro, ti znaš da crtaš, crtaj onda. Da, okej. Htela sam da vas pitam za spotove koji su i tako privukli pažnju. Mislite li da su glasači shvatili vašu poruku? Da, apsolutno sam uveren. U kojem ima spot u kojem se obraćate Draganu Đilasu, proterujete američkog ambasadora. Ljudima koji su prozvani da su izvršili teško krivično delo, da su oštetili budžet Srbije za više stotina miliona i koji su na slobodi. Ja smatram da to nije normalno. A što se tiče ambasadora, da, upravo ovo što govorim svo vreme, smatram da niko ne može da ponižava srpski narod. I ne vidim šta je sporno u tome. Znači, vi imate jedan slugeranski mentalitet da kogod vas tlači, vi samo kažete hvala, molim vas, nastavite još. To govorite i više mi čak nije ni smešno. A šta je onda sporno u tome da se protera ambasador koji ponižava srpski narod i srpsku državu? Šta je sporno da se zaštiti srpski narod na Kosovu i Metohiji da može... Ko je rekao da je to sporno?
Ja vas pitam o načinima kako ćete to da uradite. Konkretnim delom. To je ono što vas ja pitam. Šta želim da kažem? Pa niste mi dali ni jedan odgovor. Završili smo. Pa zašto bi ti ja to odgovorio? Nećete da mi odgovorite. Dobro. Ja ti kažem održao bi izbore. Dobro. Ja vam kažem. Ja sam vas pitao kako niste dali odgovor pet puta, niste ga ni nacrtali. Kako se održavaju izbori ovde? Ajmo da vidimo za kraj samo, gospodine Vaciću. Hoću kolege iz režije da puste jedan... Ajde da kažem mim, pošto smo već pričali o tome, malo pre kako igrate košarku. I mnogima je to bilo zanimljivo. Evo da vidimo sad ovaj video. Ajde da vidimo pa da prokomentarišemo. Super. Mnogi su se nešto smejali, to i košarci, ali vi vidite nešto sporno u ovom videu ili ne? Ajde. Reče, ajde, dok traje. Reče o humanitarnom turniru da se skupe pare za dečka koji je oboleo od raka. I učešće da se baca... Lopta na koš se plaćalo. Znači, nije takmičarskog duha, već humanitarno. Dobro. Svako ko je hteo da pomogne, bilo je potrebno da da novac i može baca loptu. Ja nisam sportista, ja sam hteo pomognem dečku. Inače, taj dečko je kasnije preminuo. I tebi na dušu da ide, što ismevaš... Zašto me? Ko je ismevaš? Ja ismevam dečka koji je preminuo draka. Ne, ismevaš moj čin, sram da te bude. Zašto mene da bude sram? Ismevaš čin moj humanosti, što sam prihvatio da iako nisam... Pitam vas ko je to ismevao, pa nije tačno. Ja sam vas pitao i pustio da objasnite vaše bacanje na koš. Gospodine Vaciću, tako se ne razgovara. Tako strašno, sram da te bude, baš me briga. Prema tome, nemojte da menjate teze. Koju tezu? Ovo je humanitarni turnir. To niko nije ismevao. Nego šta si ismevao? Što nisam dao koš? Govorimo i niko ni to nije smelo. Pa mogo sam da bacam loptu u vis. Ja sam učestvovao u humanitarnom turniru. I ti bi trebao da kažeš svaka čast Miši Vaciću što nije sportista, nego je došao, dao novac. Što je bio uslov da se baca lopta na koš. I nije dao nijedan koš. I baš me briga što nisam dao koš. To nije bilo takmičenje u tome da se pogodi obruč, da lopta prođe kroz tu rupu, već je poenta bila da se da novac i da se baci. To smo i hteli da kažete. Jeste, baš ste hteli. A ne da prozivamo humanitarnu akciju, tako da treba vas da bude sramota što govorite, da mi prozivamo humanitarnu akciju. To nije potpuno u redu. Što nisam dobar sa loptom, nemam problem. Što to niste ono rekli, nego ste rekli. Zato što mi je gnusno ovo što radiš. Stvarno. Sutra bilo šta da ti treba i da trebam da ti pomogu. Zato što je to bolesno što ljudi rade. Stvarno je bolesno. Pa bolesno je. Znate šta je ovdje bolesno? Ja bih ipak prihvatio da vama pomognem. Da vama pomognem. Nema potrebe, zaista. Pa ja bih ti pomogao bez obzira. Pa možda da pomognem. Sada ste tako gledali drugačije kada ste objasnili o čemu se radi. Šta ima da gledam drugačije, čovječe? Kako možeš da nekog ismevaš što nije dao koš? Zašto bi dao koš? Jesam ja... Kakve veze ima? Da, ispevaš humanitarnu akciju. Nije tačno. A zašto sam ja štirao na koš? To niko nije rekao. Zašto sam ja štirao na koš? Zvolite objasnite. Pitanje je bilo, objasnite video. Zato što je humanitarna akcija bila. Tačka. Dečku se skupljaju pare za lečenje. Dakle, čuvam da stavimo tačku i to niko nije ismeva. Ja dođem, kažem, ljudi, hoću da pomognem. Nisam košarkaš. Hoću da pomognem. Šta je uslov? Treba da se baca lopta na koš. Treba da se plati akontacija za učešće. Platim akontaciju za učešće, bacim loptu, baš me briga i pomognem čoveku. To je ono što smo vam dali priliku da kažete. Nisam dao koš, mene ne interesuje. To je ono što vam je data prilika da kažete, a niko nije smeo humanitarnu akciju. Pa jeste, puštanjem toga je, meni je ovo što... Nije tačno. To se desilo prošle godine i sad je neko iskopao i okačio. Zašto su to uradili? Znate vi to odlično. Dobro, da li mislite da je normalno to? Pa naravno da nije, ali vi ste objasnili tamo gde se širi, apsolutno se ne navodi šta je bio povod. A zašto ne navodi? Pa smo vam dali priliku. Mi vam damo priliku, a vi nas optužite da mi ispavamo humanitarne akcije. Završili smo ove razlike. A šta ste drugo uradili? Inače smo probili sve termine. Dali vam priliku da objasnite. Znate li šta smo odlično radili. Tako je. Hvala lepo. Broj 1, 3. aprila. Miša Vacić bio naš gost.